Zašto je dobro staviti ljusku jajeta tokom prženja šnicli? U današnjem receptu pokazat ću vam prvo jedan poseban način kako da ispohujete meso. Prvo stavite oko 60 g brašna u jednu posudu, a zatim dodajte jednu malu kašičicu mlevene crvene paprike, kao i beli luk u prahu i crni biber. Unutra dodajte i malu kašičicu soli, kao i jednu veliku kašiku senfa koji će posebno doprineti ukusu. U ovu smesu potrebno je dodati i jedno cijelo jaje. Ovu ljusku ja ću oprati i ostaviti sa strane jer ćemo je iskoristiti. Potom za sam kraj potrebno je dodati i 50 ml mlijeka, pa zatim ovu smesu pomešati. Ne znam da li ste pravili nekada na ovaj način šnicle, da li ste pohovali, možete apsolutno bilo koje meso pohovati, bit će izuzetno ukusno. Ja sam ovdje pripremila 500 g svinjskih šnicli i napominjem da možete koristiti pileće ili neko drugo meso. Dobro ga ovako izmarinirajte i držite možda nekih par minuta. Ja ću staviti sve šnicle odjednom, a vi možete svaku i posebno kako vam je lakše. Kao što sam rekla, ostavit ću možda nekih 2 do 3 minuta meso u ovoj smesi, a za to vrijeme pripremit ću na jedan tanjir dosta prezle. Koristite prezle onoliko koliko vam je potrebno da možete lijepo ispohovati šnicle. I sada ćemo meso ispohovati. Ovo je stvarno jako dobar način. Prvo štedi vrijeme, a drugo meso bude zaista jako mekano. Sada ćemo sipati ulje na tiganj, otprilike oko 150 ml. Kada se ulje dobro zagreje, uzmite ljusku jajeta i stavite na tiganj. Ovaj trik sam skoro otkrila i mogu vam reći da zaista radi. Stavit ćemo sada i pohovano meso i ostaviti tako da se peče. U čemu je tajna? Ukoliko budete stavili ljusku jajeta na tiganj, vaše ulje više neće prskati, pa više nećete imati tih problema, a pored toga pomoći će vam u tome i da ulje ne zagori. Pa zar to nije stvarno sjajan trik? Ja sam ga isprobala i zaista radi, tako da predlažem i vama da obavezno isprobate. Pogledajte kako smo lijepo ispekli meso. Ono što mi se posebno dopada je što je izuzetno hrskavo, a opet mekano, tako da na ovaj način možete pripremati i pileća krila ili batake, posebno ukoliko ste ljubitelji brze hrane. Nešto slično, pa čak i bolje, možete napraviti kod svoje kuće. Ovaj trik zaista radi, neće ništa špricati, niti izgoreti. Nadam se da vam se dopao, isprobajte ga i vi, javite mi vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!